Pozdrav svima ljudi, ovdje je Temi Ranger. Ovdje nismo se vidjeli dugo, nismo se čuli, prehodni na video kad sam igrao Plants vs Zombies 2 sam slučajno više pojačao igricu nego mikrofon, pa sad želim isto da bude. Nadam se da me čujete. Niz Nickelodeona. Imamo na Battle. Ako pitate što nosim ove naočare su mi za čitanje, za poboljšanje vida, znači da dobro mogu da vidim, jer bez naočara ne mogu. Imamo, znači ovdje imamo koje karte još imamo: Bradford, Chris Bradford, Leonardo, Bucks Stockman, Xaver, Donatello, kako se zove na srpskom ne znam, znači Pulvajzer, Karaj i Taždernjator, i kako znamo Onilova od, kako se zove, Onilova April Tata, Mutant, Paukogriz, Mongo Gecko, Mutagenski čovek, znači i Pizza Face. Ima neki dosta stvari da se ne provođe na srpskom kako treba, mislim, koji ja koliko znam i koliko sam naučio ovih godina od malena. Moje škole nisu imali dobro učitelja engleskog, pa sam morao sam da ih učim, tako što čitam stripove, tako čitam i gledam. Pa sada ćemo preći na Battle. Da li ima nastavak, znači, ček malo. Aha. Pazi ovo, svi su level 7, znači ja mogu da igram od jadnih, mislim od slabijih. I igramo igru. Ne znam da se nismo se čuli godinu dana, nismo se vidjeli baš dugo, nisam više snimao, pravio sam neke probleme, bili su problemi tehnički, sve sam snimao preko Nintendo, vidite da se drugo znam, više se ne zovem Freddy Frank, nego se zovem Temi Ranger. Promenio, kako se kaže, zbog, kako se setim, zbog, ali to nisam ja, znači ne i neki, imao sam probleme s ljudima, kako se zove, i tu me mnogo više kočilo moj napredak, teo sam sve da učinim kako treba, teo sam sve sam dao sve od sebe, znači zavisi ako, znači da li ste mi ovdje, pratite me još, da li smo završili ili ne, to bi trebalo, znači da nije to, mnogo mi značite ovako pratioci, znači da dok smo završili, evo nas gotovo pobjeda. Evo ga. Krangovi skener objavljuje da je jedna kornjača do Krangu koja skenirala. Kako je ovo ne znam kako se kaže, nadam se da imate i prevodilac, znači ovaj put ću možda, nalazi vam se, znači ovdje je prevodilac, sam stavio sve tekstove i to, pa vi ću vidjeti što znači prevod. Da. Moram nekako da ćutim, posle neko vreme ne znam šta da kažem, pa tražim se, istražuje se još. Nisam mogao, nisam imao kako, teo sam sve da učinim bolje, dao sam sve od sebe, jednostavno nisam mogao, ako oni znaju, oni koji me mrze, oni koji volim, nek me prati još i nek me gledaju sa svih srca, znači tražim. Tu su za mene još i ljudi koji sam preko Discord servera, nalazite se u komentaru, Discord server da me pratite i to. Znači, kako se kaže, nisam snimio, znači neko vreme nije bilo dosta, nisam imao vremena kad tad su druge stvari, ne idem više u školu, nego idem sad na neku kao socijalu, što bi rekao, pomoć koju radim. I volio bi da stignemo do 1000, ajdemo ljudi, ajdemo na 1000 subscribera, još malo, ajdemo na 1000.
možemo da radimo neke reakcije i to nije problem, stvar, znači neki video YouTube će snimamo, YouTube Poop ili nešto, ko zna. Si nešto svi gledaju Voyaža, Baka Prasi sam vidio novi scenario, to mi se sviđa i ako mi se dopada, šta da kažem, sad nije glavna tema o tome, nego je tema o igrici i volio bih da je to tako ostane. Šta da kažem, ne znam šta da kažem, pun sam, znači otvoren sam, slobodno možete mi da pitate bilo šta, da mi kažete, da komentarišete, like, share, subscribe-ite, još malo, znači imamo još dosta na ove igrici. I upadamo, skačemo, znači ono. Mutanti, kako se sjećamo, znači moji jedini omiljeni ninja kornjače su znači 2003. Koji su nisu bili toliko avizione ili nekako kako je Ninja kornjače 2012 izašlo. Znači da kažem, najgore je onaj 2016. koji je napravljen novi, onaj mi se ne sviđa uopšte, jako mi se ne sviđa. Na Ninja kornjače klasi koji su bili 80. Neči su nekako, a ne ide i kad sigurno ste gledali Naruto ili Shippuden i naravno, kako kažu, nije Grant, nego kako se to kaže? A ja, nisam, preskočio sam. Možete da stopirate ovako neki. Pa da, tako beše. Spušteni svoj gard. To. Gard. Koliko mi treba da se mislim. Je ono tako. Nažalost, nećemo nikad moći da streamamo ako daj Bože da bude neko napravi stream da mogu da povežem YouTube kanal. Moj YouTube kanal sam jako uslonio da radi neke privatne stvari. Da sam diskonektovao sa neke sve stvarčice tu, sa neki logovanje. Znači nećemo moći da streamamo, ali ću snimati dosta koliko mogu. Volio bih da dostignem stvarno najviše jedno od svih subova. Se druženje, praćenje, to bi mi moja želja u mom životu, što bi teo. Nije to nešto što svako neće, kao dobiješ parče, šipak ili tako nešto. Kako da napravimo. Inače, sviđa mi se na novi pevač, znači Ljuce mi nije nešto, ali najviše mi je Breskvica, Šako Polumenta, Jelena Krleuša, što beše, no da, pečem da se u komentaru da uđete u Discord server, znači server koji shoutout pravim i obavezno, znači ništa, nema tu šta se neko plaši ili nešto da ne mogu, ja neću ili tako, nema tu, ne može, znači sve se može kad se hoće i to je to, igram folklore, što bi rekao da vam ispričam moj dan i ono, ove par 4 koji igram Ninja kornjače, Legends. Mogu reći, nije uopšte nikako strašno, sve preko mobil telefona koji igram, ali teo bi da budem i ja popularan deo ovoga, a nema više pice. Ništa ljudi, to je to, nadam se da vam se svidio ovaj klip, pozdrav!
Ako neko pita, idem što ga rekao. Idemo nas opet.